ja želim da vam kažem zašto 11. maja 11 razloga zašto reći da evropskoj Srbiji. Prvi razlog, stabilan dinar. Recimo da dinar ostane zauvek stabilan. Nemojmo da dozvolimo radikalima da nam vrate ono njihovo doba hiperinflacije. Recimo da naše besplatne akcije najvrednijih preduzeća najmanje vrede 1000 evra, a ne Tomi Nikoliću da dozvolimo da poništi te akcije. Recimo da sigurnosti štednje u našim bankama. 5 milijardi evra naši građani danas drže u bankama u Srbiji. 5 milijardi evra mukotrpnog rada, mukotrpne štednje. A setite se šta su radikali uradili dok su bili na vlasti. Uzeli su vam štednju, zamrzli je. Recite da vaša štednja u bankama ostane sigurna i da niko ne sme da vam je uzme. To je evropska Srbija. Sigurnost, stabilan dinar. I recite da nadi i šansi za mlade. Recite da najboljih 500 studenta u Srbiji svake godine o trošku države dobije šansu da se školuje na najboljim evropskim univerzitetima, a da se onda vrate da ovde rade. Recite da za sve žene Srbije, a posebno za trudnice, jer ćemo obezbediti svima 100% od prosečne plate, svima 100% naknade tokom trudnoće, najmanje 30.000 dinara i za zaposlene i za nezaposlene žene.